Pre 20 godina mnogi nisu verovali da ovi putni pravci mogu da budu pod asfaltom. Vi ste to tada govorili i evo, obećanje je ispunjeno, ali se radovi i nastavljaju. Tako je, i ono što ste rekli malo pre 10 godina kada smo počeli da radimo ove relacije prema Gostuši, prema Pakrčici, niko nam nije verovao. Jednostavno, ja sam dolazio u pomenute sela, Gostušu, Belu, Pakrčicu, i rekao sam da ćemo naći novca iz Republike da asfaltiramo ovaj deo. Ljudi su stvarno bili nepoverljivi, jer kaže 40-50 godina ih lažu, kaže non stop dolaze pred izbore i samo ih lažu, a niko ništa nije uradio. Na našu zadovoljstvo, njihovo zadovoljstvo, mi smo uspeli da asfaltiramo, zahvaljujući putima Srbije, od Koprivničkog krsta do Gostuše, ovaj kilometar 700 je ostalo zbog toga što je most bio odneo reka je odnela most i onda smo morali ta sredstva da prenamenimo tamo i izradili smo vrlo lepan most. Ne znam da ste bili tamo, ali stvarno je dobar most, lep. Posle toga smo uspeli da završimo i put do Pakrštice i sad, evo, spremamo se, evo, kilometar 700, vrednost oko 13 miliona dinara. Mi ćemo ove godine pola da asfaltiramo, pola ćemo da saniramo najviše, a sledeće godine ćemo to završiti. Znači, obećali smo da ćemo ga završiti i završit ćemo. U ovom trenutku, radovi, vi ste obišli radove, šta možemo da kažemo, u kojoj su fazi i kad možemo očekivati polaganje asfalta? Pa ja očekujemo kako vreme potraje, ako bude kako treba, da već od petka počinjemo da se asfaltira ovaj deo. Vidite sami da je gotovo pripremljen jedno 90%. Ako vreme posluži, već do kraja ove nedelje i tamo početku sledeće nedelje, bit će asfalta i u ovom delu. Deo ovog puta će biti asfaltiran, deo neće, ali će biti tamponiran. Tako je, vidite, mi pravimo sad i kanale, pravimo propuste. Znači, 50% ove deonice bit će asfaltiran, 50% ćemo povesti u nameni. Znači, vidite sami da ovo nije za namenu, ovo ne može da se kreće. Išli smo najviše, mnogo je teško, ali napravit ćemo to, sledeće godine ćemo i to završiti. I onda smo rešili problem srednjeg i visoka. Imamo poslije dođe do 500 metara, 600 do selu Bela, ali to je sitica za oz. Što košta ovo do sada, što je koštalo, pre 10 godina je koštalo 200 miliona. Znate šta je sad? Evo sad ova delenica koja je bila tamo to vremenu 5 miliona komplet, sad košta 13 miliona pola. Znači, cena je otišla gore, tako da je, ali se trudimo da uradimo ono što je danas. Vi ste istekli zahvalnost, odnosno zahvalili ste i državi, vladi Srbije, odgovarajućim državnim preduzećima, ali tu je svakako i velika uloga lokalne samouprave. I ono što je jako važno, najveći deo ovih putnih pravaca je izgrađen parama Republike, je li tako? Tako je, ali ovo su naša sredstva. Sada, da. Radimo, da, 13 miliona. Koristili smo kod Ministarstva privrede za drugi deo. Još nemamo odgovor, ako bude, bit će, nije sporno. I imamo deo sredstava koje smo uložili prema Pakrštici. Tako da, ali ogroman deo novca je i most i ovo sve, to su republičke pare puteva Srbije i to je i cilj naš, da donesemo što više para iz Republike. Pare su gore, budžet je naš ograničen, mi imamo 50-60 miliona za održavanje puteva, to je, ako je kažem da je jedan kilometar asfalta od 7 do 12-13 miliona, sve jasno. Da. A imamo preko 300 kilometara naših lokalnih puteva, to treba održavati. Najrazuđenija putna mreža. Mi smo treći grad po površini u Srbiji, tako da nije malo.